Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Na Plus radiju i portalu Plus online. Pravo na pravdu. Dragi slušalci, dobro jutro. 18 minuta je do 9 časova. Krećemo u nastavak naše priče. Radi se o projektu koje realizujemo uz pomoć Ministarstva kulture. Ovo je peta oblast o kojoj govorimo. Ambiciozan je sam naslov ove teme danas, kako da predmeti ne ostare. Ja sam najavio, ovde u studiju je mlada dama Marina Todorović. Marina, dobro jutro. Dobro jutro. Ovde je, kako sam malo pre rekao, neizbežno naš moderator ili glas naroda, advokat Jasmina Vidanović. Jasmina, dobro jutro. Dobro jutro. Još jednom i vama. A s obzirom na obilje posla koje imaju, što znači da će do suda stići novi predmeti, na liniji je Miljana Ranđelović, koja je zamenica u osnovnom tužilaštvu. Miljana, dobro jutro. Ono o čemu želimo, evo, samo da naše sagovornice, odmah su se latile slušalice, da čuju šta ćete vi kazati. Dakle, čuli ste koji u studiju. Ono što od vas očekujemo, sve počinje iz policije, odnosno sve počinje od nekog potencijalnog dela, pa policija završi svoj posao, pa onda sve to spakuje i pošalje tužilaštvu i onda kreće rudarski posao da se stigne do pravde, da tako kažem, i prava, što je veoma teško. Posle vas ceo predmet ide sudu i to je takođe jedan deo posla koji je jako bitan. U celom tom procesu postoji jedan deo koji je zabrinjavajući i o kojem u poslednje vreme svi govore, a to je, sad su ih tako podelili, na mlade i stare predmete. Kako vi u tužilaštvu gledate na to? Uložite maksimum napora, nastojite da stignete do dokaza, a potom ono što bi trebalo na kraju krajeva da dobije svoj epilog, čeka dugo. Kakva su vaše reagovanja u tom smislu? Naravno, vi ne možete, Bog zna šta, ali pratite to i imate svoj stav. Pa uglavnom se prati svaki predmet i s obzirom da imamo evidenciju o predmetima i njihovom toku, vrši se analiza tih predmeta i ranije je bila praksa, a mislim da će i sada se uvede ta praksa, da se predsedniku suda dostavlja spisak tih predmeta kao stari predmeti da bi se ubrzao postupak i da bi se eventualno što pre rešili, da ne bi došlo do zastarevanja, što je ono najgore što bi moglo se desiti za jedan predmet. Posle toliko uloženog truda i rada svih nas u tom lancu koji ste već pomenuli, da ja ne pominjem. Da. A zamislite vi sad, mislim, pravimo hipotetiku, da ste uložili maksimum truda i onda je to krenulo kako je krenulo, išlo sporo i dođe trenutak, sad mi je pao na pamet jedan bivši funkcioner koga su oslobodili, ali neću se primerima baviti, naravno, i onda kažu, zastarelo, uhvatila paučina. Kako vi reagujete i da li tu postoji mogućnost da tužilac reaguje u onom smislu da spreči pravo nekome da dođe do pravde? Znate kako, mislim, tu svaki sudija i u interesu svakog sudije da se trudi da mu predmet ne zastari. Mislim, to je nešto, da ne ponavljam ponovo, najgore što može da se desi sudiji, da mu zastari predmet u toku postupka. Do zastarevanja, mislim, sad analiziram, tu ima predstavnik suda koji će da kaže poteškoće koje dovode do zastarevanja i zbog dužine postupka koji traje, tako mislim da je... To će on bolje da objasni nego ja, ali što se tiče tužilaštva, mislim, mi nemamo nikakav poseban sistem ili način na koji bi mogli da reagujemo da ne zastari predmet kod suda, osim da urgiramo i da, znači, preko predsednika suda, kod sudije, kao što sam i već rekla, analizom kojom vršimo u tužilaštvu oko tih starih predmeta i da iziskujemo da se što pre zakažu da bi, znači, ne bi došlo do zastarevanja. Upravo to, vi pratite i ukoliko... Da, mi pratimo i vršimo analizu tih starih predmeta po godinama
i svake godine, na kraju godine, pravimo spisak svih tih predmeta i dostavljamo predsjedniku suda da bi eventualno reagovao i da bi se ti predmeti zakazali što pre i rešili. Brojke su strašne. Od 1.750.000 navodno da se smanji na 350.000, to su neke informacije koje su zapljusnule javnost, i da do 2018. godine se taj broj smanji na ovu cifru. Prosto je neverovatno, i kada čovjek, prvo da li je moguće da ih toliko ima, a drugo da li je moguće da toliko ima predmeta koji toliko dugo čekaju. Ja mogu samo za tužilaštvo da kažem da u tužilaštvu svi predmeti koji dođu zavode se po redosledu i da gledamo da svaki se predmet što pre odradi, znači da se prikupe svi dokazi koji su neophodni, pošto sada vodimo istragu da istragu što pre, odnosno istražne radnje u osnovnom tužilaštvu se manje istraga sprovodi zbog zapretjenosti krivične sankcije. Tako je, ali u principu da govorimo. Da, u principu govorimo, gledamo, znači, kroz dokazni postupak da što kraće traje, da se, ali opet moramo da vodimo računa da prikupimo dokaze da bi naša optužba, da kažem 99, odnosno 100% opstala pred sudom, da ne bude oslobađajućih presuda, što je opet za tužilaštvo, kao što je za sud zastarelo od predmeta, za tužilaštvo je oslobađajuća presuda. Mislim, uslovni poraz. Pa i negativna posljedica za nas, mislim. Tako da, i mi gledamo kroz prikupljenje dokaza da ti dokazi budu 100% validni, da bi opstali pred sudom i dobili, znači, osuđujuću presudu. E sad moram vas da pitam, da li imate vi neki vremenski rok u kojem treba da spakujete predmeti? Da li pak i kod vas ima predmeta koji dremaju? Pa mi imamo instruktivne rokove i gledamo se, instruktivni rokovi, znači nisu obavezujući rokovi, ali se trudimo da koliko je u našoj moći, s obzirom da se sad osvrnem i na ono što sam prošli put govorila o emisiji, da smo mali broj zamenika, da nam je uvedena tužilačka istraga, da u momentu kad je uvedena tužilačka istraga bili smo 6 zamenika, sad smo 4 zamenika i pored toga što smo trebali da budemo povećani još za 2 zamenika, doživjeli smo apsurd da budemo smanjeni za 2 zamenika, tako da možete i sami da zamislite, ja sam prošli put govorila o broju predmeta, da do sada imamo skoro 3000 predmeta za godinu dana, pa zamislite 4 zamenika kako moraju da postupaju sa tih 3000 predmeta. E sad, ono što me takođe interesuje u tom postupku vaše istrage, da li ima nekakvih kometanja namerno, da neko nešto ne želi, da jednostavno neko utiče. Živimo u nekakvom političkom vremenu, da li ima tih nekih pritisaka, slušamo različite izjave, jedni kažu jedno, drugi kažu drugo, Evropska unija traži da sudstvo potpuno bude nezavisno. Što se tiče uticaja, mislim, bilo kakvog uticaja na tužilaštvo nema, niti smo imali pritisaka. Mislim da je to više, eto tako, zvanični stav javnosti da postoji pritisak, a niko neće da uzme stvarno suštinu problema, pogotovo u tužilaštvu, da ni jedan predmet ne stoji zbog toga što je nekome volja od zamenika da stoji, nego zato jednostavno što smo pretrpani predmetima, što svaki predmet mora da se prouči, ozbiljno da se prouči, da bi, znači, mogli dokazne radnje, ceo dokazni postupak da se sprovede onako kako treba. Imamo suđenja koja, na svako suđenje moramo da budemo prisutni, imamo osnovni sud u Dimitrovgradu gde takođe postupamo, tako da ovako naš četvoro smo stvarno u teškom problemu, mislim, jer ne možemo da uradimo onako kako mislimo da treba da se uradi, i ako se ne prime još zamenici, mi stvarno niti može ta pravda da bude dostupna kako vi insistirate što pre i da budu predmeti procesuirani, znači, onako kako je to po našim instruktivnim rokovima zacrtano, već stvarno onako koliko možemo da postignemo. To, mislim da se dobro i radi koliko smo malo. Koliko ste malo. Dakle, vi ste zaključili da je prvi osnovni problem za vas nedostatak ljudi. Da, nedostatak ljudi, počeši od zamenika, pa preko zapisničara i svih pratećih drugih državnih službenika. Koliko vremena u nekakvom proseku jedan predmet treba da bude kod vas da bi se reklo da je zaokružen, da je bilo okej? Pa znate sad kako, mislim, da li imate neke vi predmeta, imamo vrlo složene, svaka zloupotreba, da kažem, odgovornih lica i službenih lica, ono što imamo, to su složeni predmeti gde treba dosta dokaza da se izvedu.
veštačenje obično ide tako da u proseku sada, opet kažem zbog obima posla, pa za u roku od 6 meseci otprilike trudimo se da završimo to koliko i traje to, mislim, svaki dokazni postupak. Jasmina Vidanović je ovde i ne mogu da ne pomenem, mi sa njom razgovaramo često, advokati se bore za, za svoja prava. Mi smo... Znate sad, tu da se osvrnemo, s obzirom da advokati ne rade. Dobro ste dočekali, ajde. Ne, mislim, što se tiče advokata, konkretno nemamo suđenja, inače u tužilaštvu imamo posla i tekako, mislim. Nevezano za... Nezavisno za advokate, znate, oni se ne pojavljaju, mi imamo dokazne radnje koje provodimo bez advokate, optužni predlozi, naše optužnice se pišu bez njihovog prisustva, mislim, tako da jedino gde je obavezna odbrana, ali i tu, znate, tu si našao se neki prelazni modus, pogotovo kod pritvorskih predmeta koje imamo, mi advokate obaveštavamo, postavljamo advokate po službenoj dužnosti, što je naša obaveza, pritvor i mora da se odvede za određena krivična dela, vi znate šta se sve desilo za ova 3 meseca na teritoriji opštine Pirot. Tako da je bilo svakakvih krivičnih dela gde su izvršioci krivičnih dela morali da se stave u pritvor, a sada dalje kako će da bude, vidjet ćemo kakve će posljedice pa toga da budu. Dakle, ono što sam vas razumeo, Miljana, za kraj, s obzirom da rekla je vaša šefica da ste puni obaveza, da. Za kraj... Imamo i suđenja, zato evo sad već 3 u 9 imamo. Evo, završavamo razgovor uz konstataciju da bi bilo mnogo bolje da, da je drugačije organizovana mreža. Da. I da imate veći broj izvršilaca. Da, da se uradi ozbiljna analiza, znači broja predmeta koje imamo po izvršiocu, da se tačno zna šta moramo da uradimo, a ne da je broj predmeta prioritet, odnosno da je kvantitet prioritet u odnosu na kvalitet, što je za naš posao katastrofa. Isto vraćamo se na početak, vas 4 ili 4 ima ukupno koliko? 3000 predmeta. Ništa više neću da vas pitam. Mnogo vam hvala i želim srećan rad danas. Hvala, prijatno. Prijatno. Da? Dragi dame, evo sad ću vas ja pitati, možete da skinete slušalice ako vam ne odgovara. Jasmina, jedna generalna ocena. Vi ovde predstavljate ovaj narod koji traži pravdu i kada čujete, potom ću pitati Marinu ili ajmo najpre Marina. Marina, prva neka ad hoc reakcija na ovaj stav. Ima mnogo predmeta. Šta vi u sudu kažete? Kada objašnjavate zašto ih ima. Kasnije ćemo ulaziti u različite detalje. Ovako, o tome smo malo detaljnije govorili u vašoj prvoj emisiji. Jeste, čini mi se... To je bila uvoda, sad idemo na konkretne stvari. To, kao što je i koleginica Miljana rekla, jeste stvarno najveći problem, taj manjak radne snage, ovaj, mali broj zamenika javnih tužilaca, mali broj sudija, mali broj ostalog osoblja državnih službenika. Recimo, ukoliko vas baš interesuju ove tačne brojke, koji je to, ja sam prošli put govorila da imamo oko 25.000 predmeta u radu u Osnovnom sudu u Pirotu. Od toga je određeni procenat spada u te stare predmete, odnosno u predmete starije od 2 godine, počev od dana podnošenja inicijalnog akta. Naprimjer, tužbe, zavisno sad koji je postupak u pitanju. Na primjer, u parnici tužba jeste inicijalni akt. Da. Počevo tada računa se taj rok. I, na primjer, ovaj sud ima u parnici oko 3000 tih starih predmeta, starijih od 2 godine. Ajmo ovako, 25.000 predmeta ima. 25.000 predmeta ukupno ima u radu u svim materijama. 3.000? Oko 7.000, 6 i nešto, 7.000 je predmeta u radu u parničnom postupku. Naprimjer, evo sada govorimo o njemu. Od toga je 3.000 predmeta spada u stare predmete, znači gotovo polovina. Samo da podelimo, jer ćemo kasnije deliti, govorimo o parnici ili i o krivici i o parnici. Evo, recimo, počela sam sada o parnici, možemo govoriti i o krivici. Ne, da budemo precizni. Idite na parnicu, pa ćemo posle na ovo. Parnica, da kažem, eto, jedan, da kažem, najznačajniji oblast maltene, sud se vezuje kod nas pre svega za taj parnični postupak, pa i za krivični. Ti predmeti jesu stariji od 2 godine, međutim, prema sudskom poslovniku, svaki sud je u obavezi da predmet uzima u rad po redosledu prijema. Što znači da nije krivica sudije ili bilo koga da namerno neki predmet staje u fioci 2 godine, nego je prosto toliko vremena potrebno da taj predmet kod sudije dođe na red, da se uzme u rad, imajući u vidu
broj predmeta koji u radu kod svakog sudije. A inače mi volimo se parničimo, to da. Je pak naša navika. Ajmo samo da ponovimo još jednom, 25.000 ukupno ima. Ukupno, i parnice i krivice. Da, sve, u svima. 3.000 ste rekli? Starih parnica, predmeta u parničima. Koji čekaju više od dve godine. Koji čekaju više od dve godine. 7.000 je ukupno u parničnoj materiji, da. Otprilike. Koliko je, da tako kažem, parničara sudija? Imamo 6 sudija koje postupuju u parničnoj materiji. Na svakog otpada otprilike po 850 predmeta. Postoje tu neki drugi predmeti, njih sada ne bih računala, radni sporovi i ovi porodični sporovi. Pa oni dobro, materne, to se radi. Da, ali među njima nema starih predmeta, obzirom da su oni po zakonu hitni. Uh-huh. Spadaju hitne postupke, među njima materne nema starih predmeta, tako da ne bismo sada njih razmatrali. Da. Ali 850 po glavi sudije. Da. Za normalan rad na jednom predmetu. Pa evo, mi recimo imamo neke informacije da sudije u nekim gradovima imaju recimo po 50 predmeta u radu. Ili po 100. Dobro, smo zaokružili... Što znači govori o tome gde smo. Mi jesmo stvarno jedan od najopterećenijih sudova u zemlji i iz toga proizilaze svi ovi problemi o kojima sada pričamo i to, da kažemo, zastarevanje predmeta. Da li imate u evidenciji ono zastarelo toliko i toliko predmeta? Mi vodimo evidenciju o tim starim predmetima, zna se kako nas se elektronski vode upisnici, uvek može da se proveri koji je predmet star. Takođe ono što je bitno, kod nas svake godine, svaki sud donosi program, predsednik suda donosi program rešavanja starih predmeta za svaku godinu, gde se posebno pobrojavaju ti predmeti po materijama i donose se određene mere koje svaki sudija treba da... Marina, ja ću vas zamoliti da stavite slušalice, da čujete stariju koleginicu, puno iskustva, predsednicu Višeg suda, gospođu Marinu Živković, koja takođe danas ima dosta posla, ali zahvaljujući razumevanju i poštovanju ove teme o kojoj govorimo, Marina će i ovog jutra biti sa nama. Marina, dobro jutro. Dobro jutro. Generalno, ono kako se kaže na prvu loptu, vaš prvi utisak kada se kaže, kada se postavi pitanje kako da predmeti ne ostare, šta vi kažete? Šta mogu reći? Prvo, treba sistemski rešiti zakone koji u mnogome, umjesto da uprošćuju postupke, pojednostavljaju ih, usložnjavaju ih. To je, eto, moje iskustvo i sa najnovim izmenama kako krivičnog zakonika, zakonika o krivičnom postupku, tako zakon o parničnom postupku, ali naravno i mnogo toga je i do edukacije sudija. Sada je, verovatno znate, i smena generacija po sudovima, pa normalno i tu treba da sudije koji počinju da rade da se malo više i na vreme osposobljavaju, jer sigurno da je u pitanju, pored ovog što sam rekla, znači tih sistemskih promjena koje mora da pretrpi kompletno naše zakonodavstvo, i sigurno ljudski faktor. Dakle, ajmo samo da to potenciramo. Prvo, broj sudija, drugo, iskustvo, odnosno neiskustvo. Tako? To je najbitnije u našem poslu, pa znate, normalno, životno iskustvo ili mudrost koja je, sudija pre svega mora da ima tu normalnu životnu logiku koja se stiče i tu mudrost koja se stiče godinama života, a profesionalno sazrevanje, to je već ovo, to dugogodišnje iskustvo profesionalno o kome pričamo, to je sigurno. A da vas shvatim na ovu prvu konstataciju, vaša koleginica je rekla da recimo samo 6 ili 6 sudija radi parnice. Znamo da je to veliki problem sveukupno u broju sudija. Samo da još jednom podsjetimo kakva je situacija kod vas. Pa da vam kažem, kod nas situacija nije loša kao u osnovnom sudu. Mi, bez obzira što imamo trenutno manji broj sudija, sistematizacija nam je na 10, mi 6 radimo u ovom trenutku. Međutim, kažem, srećom podelili smo poslove, malte ne svako sve radi, ali baš zbog tih starih predmeta kojih ima, to je evidentno kako u sudovima redovne nadležnosti, tako i u sudovima posebne nadležnosti, pa u vezi s tim je i Vrhovni kasacioni sud predvideo jedinstveni program rešavanja starih predmeta. To je jedna od osnovnih aktivnosti na jednom zajedničkom sastanku u kojem smo imali 25. mislim 12. krajem prošle godine, 2013. godine. Yeah. I donet je taj jedinstveni program koji mislim da i koleginica spomenula, koliko sam je čula par reči, jer kažem u poslu sam pa nisam ni slušala, yeah, da mi kao zamenici predsednika
trenutno nam je predsjednik bolestan, radimo te programe rešavanja i ti programi, ti nerešeni stari predmeti kako u jednoj, tako u drugoj materiji imaju primat na svim ostalim predmetima. Znači, to je ono bitno, da su po redosledu prvi u rešavanju i da kad god bilo koji sudija bilo koju materiju dobije, a sa njom dobije taj stari predmet, prvenstveno njega. Radi. U vezi sa tim programom mi i postupamo tako, mi šaljemo redovne izveštaje Vrhovnom kasacionom sudu, on nas kontroliše kao i apelacioni sud, tako da mi, ono da kažem, hteli, ne hteli, a naravno da nam je svima najvažnije da rešimo te stare predmete, prvenstveno da bi ljudima vratili poverenje u pravosuđe koje je, složit ćete se, iz razno raznih razloga poljuljeno ili možda i potpuno se izgubilo u posljednje vreme. Inače, ja ne znam da li koleginica rekla starim predmetom, da ljudi sad ne kažu stari, stari predmet je kako u jednoj, tako u drugoj materiji, znači parničnoj i krivičnoj, kao osnovnim materijama koje nose sudovi, ima ih i drugih, vanparničnih i tako dalje, izvršenja i tako, su predmeti koji su stari od dve godine od inicijalnog akta, znači od akta... Rekli upravo to, da. Da, evo, ona to rekla. E tako da mi tih starih predmeta preko dve godine imamo. Mnogo je bitnije... Koliko? I akcinac je ta... Ja stvarno ne znam statistike podatke. Dobro, ali zabrinjava. Mi stare predmete uopšte ne. Mi imamo te preko dve godine, to su ti predmeti koji su i stariji od preko pet godina. Znači, nemamo posebnu evidenciju, odnosno vodi se elektronskim putem, ja nisam znala da ću biti ovako uključena, pa se nisam pripremila mnogo, ali mogu da vam kažem da imamo nerešene stare predmete preko pet godina, u krivičnoj materiji četiri. U parničnoj nemamo ni jedan. A to su ujedno znači i ti koji su stari od dve godine. Preko pet godina nemamo, preko deset godina nemamo i tako. Znači ima sudova koji... A u kojoj meri vam sad ovi novi koji dolaze remete dinamiku da rešavate ove stare? Pa znate kako, to sam upravo rekla, primati imaju stari, ali normalno da se i novi predmeti zakazuju. Nama ne remete ništa obzirom da ih je četiri. Znači to su četiri predmeta slučajno kod jednog sudije krivičara koji je bio i nasledio i stare predmete. To su ukinuti od sudije koji su već u penziji, razumete, nisu to neki stari predmeti koji su kod jednog sudije, pa sad on nešto iz njegove bahatosti ili ne znam nekih drugih. Ima mnogo je razloga i zloupotreba procesnih ovlašćenja od advokata i stranaka kojima sud nekada ne može da stane na put naprosto što je zakonsko rešenje takvo. Da recimo mora evo i sad u vreme kada advokati štrajkuju i naprosto okrivljeni kaže ja hoću advokata, ti bez obzira što nije obavezna odbrana, moraš da mu ispuniš jer ćeš u protivnom povrediti. To je taktička varijanta kao u sportu. Tako je, evo, otprilike kao u sportu. Tu je advokat, Jasmina, tu ona sluša sve ovo pa će kazati naravno šta misli o tome. Međutim, samo jednu figuru želim da upotrebim. Vi dugo godine radite ovaj posao. Srbija se zaglibila u predmetima. Politika kojoj svi verujemo objavila je cifru od 1.700.000. I kažu da će biti dobro ako 2018. godine to svedemo na 350.000. A kada slušamo informativne emisije, niko nije rekao dobro o pravosuđu. I političari, i ovi tajkuni, majkuni, ne znam ko sve. A na drugoj strani, jednom su vas menjali, pa su vas drugi put menjali, pa su vas manjivali, pa su vas selili, zabranjivali, odnosno ukidali neke, kako se zove, te kancelarije ili kako se drugačije zove. Dakle, naravno da ovaj serijal neće da vas brani, ali hoće da stigne do istine. I to je pravo na vašu pravdu. Tako je, tako je. I šta kažete vi? Da li je moguće 1.700.000 predmeta? Ja zaista ne mogu da kažem... Niti bih napadala nekog, pošto ne volim da budem kao naši političari neargumentovano da nešto tvrdim, moguće da oni imaju neke podatke, ja pojma nemam kako su do njih došli. Ja kažem i ne volim kad političar ili bilo ko u medijima govori uopštava. Znači treba reći da postoje sudije koji vredno, uporno, strpljivo rade dugo godina, da... su sticajem okolnosti u takvoj situaciji u kakvoj smo, eto, sami ste rekli, i te reforme, i godine ekonomske, bede, nemaštine. Samo još dva pitanja imam. Pa ću vas pitati ovo drugo, Jasmina je ovde, morat ću to da vas pitam. Da li vas vređa ako se sumnja u ispravnost vašeg rada? To je prvo. Drugo, da li vas vređa kada na konferencijama za novinare vas prozivaju? To je drugo. I treće, da li vas vređa
kad mi novinari pre vas presuđujemo u razno raznim novinama. Apsolutno. Ajmo redom. Tako je, vređa me... Vas, sudije. Tako je, tako vređa i mene i sve moje kolege vređa. Mi često o tome i pričamo na kolegijumima, dođemo nekad na posao, ujutru kada dođemo na posao, obavezno imamo kolegijum i uvek reagujemo onako prosto sa nekakvom gorčinom i vi koji takođe radite svoj posao profesionalno dugo i ne možete, kad apsolutno ne možete, znači nemate pravo da se odbranite, evo tu retke su emisije kao vaša koja nam pruža mogućnosti, a opet mi smo u situaciji da sve kažemo jer je malo vremena i mnogo pitanja i tako, ali svakog od nas to mnogo vređa zato što znamo kako radimo i sigurno da nas vređa ako neko sumnja u nas. Vi imate svoje porodice, imate svoju savest, imate svoje... Tako je. Pa vi znate da su razrešili sudije kad je bilo jedan sam od tih sudija bez ikakvog obrazloženja. Znači, mi smo pre toga radili, vraćali sudove na poslove kad su izgubili iz različitih otkaznih razloga svoje poslove zato što, recimo, rešenje nije bilo dobro obrazloženo. A mi smo samo izašao jedan spisak od 800 i nešto sudija koji jednostavno nema više da budu bez ikakvog obrazloženja razloga, ne pitajući se šta će ti ljudi do sutra da rade ako su dojuče sudili najveće kriminalce i izricali kazne, ne znam, zatvora do 30 i 40 godina i tako. Znači, jedna klima vrlo loša za pravosuđe. Mi, kažem, koliko toliko plivamo, zaista bih pohvalila sve svoje sudije i viši sud u Pirotu, a sigurna sam da će da se složi koleginica Jasmina, koja je vrlo objektivan čovek pre svega, naravno i profesionalac objektivan. I ne mogu da kažem da se advokati žale i ne sumnjaju nas, ja sam sigurna da je to tako. Da sumnjaju, pričali bi sa mnom kao zamenikom predsednika, pa bi preduzeli da u konkretnog sudiju ne sumnjamo. To bi bilo izuzeće. Znači, kad god neko sumnja i ima opravdan razlog što sumnja, pa može da podnese razlog za izuzeće ili isključenje tog sudije, razumete? I ne verujem da bi neko radio neki predmet da ako sumnja iz nekih drugih razloga, tipa korupcije i tako, to je nešto... Svako ima pravo na svoju borbu. Advokati u ovom trenutku imaju pravo na svoju borbu. Oni su je razumeli tako i ispoljavaju na jedan veoma argumentovan način. Nisam njihov advokat. A sa druge strane, vi ste se sad našli jedni preko puta drugih u onom smislu koji je suština naše teme. A to je da predmeti stare, jer advokati u ovom trenutku ne mogu da postupaju iz prostog razloga što im je, kako se to kaže, do ovde došlo. Tako je. I vi kažete na to? Ja kažem na to da mi nismo na suprotnoj strani. Društvo sudije, nemojte zaboraviti, podržalo štrajk advokata. A što se tiče pojedinačno sad sudova i nas kao sudija, što se tiče, da kažem, čekanja ili tih predmeta, oni su starili i dosad pa će da ostari tih 3-4 meseca, ništa to nije strašno. Možda i nije u redu što nije obezbeđen neki minimalan proces rada oko tih pritvorskih predmeta koji su. Inače, da se razumemo, mi radimo. Ja sam vam rekla i prošli put kad sam se uključila. Mi radimo mnogo, mi predmete završavamo. Mi smo sud koji radi po žalbi, advokati rade u tom žalbenom postupku, postupaju, znači izjavljaju žalbe, mi radimo po žalbama i ništa nije. Problem je kod osnovnih sudova i tu je zaista ono Marina, kritično da kažem. Mnogo vam hvala, ukrao sam vas 15 minuta, ali ste dosta toga važnog rekli. Biće prilike kad budemo sublimirali kompletan projekat, tada ćete mi obećati da ćete doći obavezno, jer ćemo o svemu govoriti, to je ona evaluacija. Ja vam se zahvaljujem, želim uspešan rad i danas. Vaše cifre koje ste rekli u odnosu na ove koje je rekla Marina se potpuno razlikuju, ali ipak i tu ima predmeta koji imaju sede vlasi kao ja. Mnogo vam hvala za učešće u razgovoru. Hvala. Pozdravila bi vaše učesnike u emisiji i gledaoce. Imamo i gledaoce. Imate, znam. Preko portala možete da nas kontrolišete. Tako je, ja vas upravo gledam, zato i kažem. Prijatno. Živeli. E sad, Marina, upamtite gde smo stigli kod parnica. Ja sve zapisujem, nastavit ćemo. Sad da damo reč, Jasmina, vi ste... Ne znam da li advokati ovoliko mogu da izdrže da ćute kada se priča s obzirom da žele da reaguju. Evo, dosta toga smo rekli, pa izvolite sad, vi zaista dolazite u ovu emisiju kao neko ko želi da iz jednog, ajde uslovno, neutralnog ugla, kao čovek ispred naroda da govori o svemu ovome. Koliko vas sve ovo što ste čuli zabrinjava? U onom smislu, na putu do pravde,
evo kako ih sve prepalimo. Odakle početi? Put do pravde zadnjih godina zaista je težak. Teško je doći do pravde. Građani to itekako se suočavaju sa tim problemima, a opet svi ti problemi rezultat su svega ovoga što je kolega Marina rekla. Samo da vas prekinem. Ono što mi se nije dopalo u ovome svemu, mi smo dobili veliki broj poziva građana, ali ono što je problem njihov, da li je to u pitanju strah, to ćete vi objasniti. Niko neće da kaže, ja sam Petar Petrović, ja sam taj i taj, da li se uvuko strah, svi imaju probleme, tako. Mnogo toga su rekli, tako da mi gledamo da kroz ove razgovore protnemo sva ta pitanja i sa Facebooka i sa telefona, jer naprosto ljudi se plaše. Zašto se plaše, to ćete vi, Marina, pokušati kasnije, ali Jasmina sad. Evo, ja ne mogu da prenebregnem jednu činjenicu i najbolje odakle i da se počne. Svedoci smo zadnjih godina da se sistematski urušavaju sudovi u Srbiji, da se sistematski urušava pravosuđe. Opet mora da se napomene ta prva neuspela reforma, pa još jedna neuspela reforma. Naravno da se sve to odrazilo i na sudske predmete i na nezadovoljstvo građana. Građani s pravom reaguju i opravdano su nezadovoljni. E sad, građani do sad nisu imali prilike, niti su bili u situaciji da znaju koliki je broj predmeta u sudu. S druge strane, cifra od, kako ste rekli, 1700 predmeta. Milioni 700. Ja se izvinjavam, milioni 700. Da se svede na 350. Milioni 700 predmeta, da se svede na 350 predmeta, to zaista je potreban. 1000 do 2018. Tako, izuzetno dugačak rok je potreban. Tako je. Vojska sudija, treba nam ogroman broj sudija, treba uložiti ogroman rad i pitanje koliko će predmeta biti zastarelo. Znači, bit će sigurno predmeta koji će biti apsolutno zastareli. E sad, koleginica Marina je rekla, pomenula je da u određenoj meri utiče i protest advokata u smislu da se ti predmeti ne rešavaju, međutim, ja se ne bi složila sa tim. 1.700.000 predmeta nisu nastali tokom ovih 3 meseca protesta advokata. Znači, ti predmeti su odranije osvojili. Ja se sećam situacije prilikom prve reforme. Ja to moram da napomenem. Znači, stari sudije koji su na neki način znali da neće biti, znalo se to ko će da ostane da radi, ko će da bude razrešen. I koleginica Marina je, znači, jedna od tih sudija koja je bila razrešena, na sreću vraćena je. Međutim, bilo je situacija da u krivičnim predmetima ceo postupak je okončen. Stiglo se samo do presude. Znači, samo je sudija trebao presudu da uradi i da završi predmet. I onda šta se dešava? Taj sudija biva razrešen, ostali su tako na taj način nerešeni predmeti, postupak počinje iznova i sad u situaciji kad imate, na primjer, više okrivljenih, 3 okrivljena u tom predmetu, dovoljno je da jedan okrivljeni ne dođe na glavni pretres, pretres ne može biti održan iz procesnih razloga. Dovoljno je da svedok ne dođe jedan po dva puta. Znači, mi imamo takve predmete koji su bili stari u datom momentu, pa su se sudili još 2-3 godine. Ne znam, možda ima još neki predmet, što se tiče tih predmeta koji još uvek nije okončen. Ja zaista nemam taj podatak, ali činjenica da smo imali i takve predmete. Samo da, Marinu, tu zastanite, pa ćete i vi o tome. Malo pre Marina Živković rekla da tu ponekad ima i taktičkih varijanti u odugovlačenju. Naravno, u kojoj meri? Da, sad evo, vi tek ulazite u ovaj posao, ali brzo učite, očigledno. U kojoj meri, sad, ako je to uopšte teško izmeriti, u kojoj meri je to do sudija, u kojoj meri je do taktike i advokati, nekada je advokatima značajno da se predmet završi. Nekada im odgovara da se odugovlači. Kad bi to analizirali na jednom predmetu, kako delite procente, koliko je do sudije, koliko je do taktike, pa onda jedno, pa drugo odlaganje, pa treće odlaganje. Pa, ovako, znate šta me čudilo? Recimo, odu 15. aprila na raspravu. I onda ovaj zapiše, aha, piše tamo sledeće 23. glupa augusta.
jer to zavisi, jer tako, jer se tako događa. Je, tako je, bilo je i dan danas se događaju takve stvari, tako je. E pa je ovako, što se tiče tog, da kažem, procentalnog odnosa, koliko je to do sudi... Dajte tu dimenziju u tome. Pa ovako, ja bih recimo rekla da je tu pola-pola. Recimo, u svakom postupku imate dve strane, jedno je uvek odgovara da se postupak odugovlači, da traje što duže i koristi se svim sredstvima koje su mu na raspolaganju u skladu sa zakonom da to postigne. A drugi 50% je to recimo koliko sad sudija će to da dozvoli, koliko će sam sudija biti taktičan da se prosto odupre tim pokušajima za neopravdano odlaganje i odugovlačenje postupka od strane samih stranaka. Recimo, sada se više insistira na tome da se sudije više koriste ovlašćenjima koje se tiču novčanog kažnjavanja i svedoka i veštaka, da se recimo trude da zavedu tu neku disciplinu. Da privedu svedoka. I kod samih stranaka, da, i privođenje i recimo u pogledu dostavljanja, gde isto postoje veliki problemi da se više sarađuje sa ovim institucijama koje mogu tu da pomognu, sa policijom, sa opštinom, sa svima koji mogu tu da se više ta neka saradnja uspostavi, da bi se sprečilo to duže trajanje postupka, eto, da se stranke na neki način disciplinuju i na samom suđenju i van suđenja, da se eto spreči ta neka zloupotreba stranka. Tu i zakonodavac malo uredio bolje neke stvari. Recimo, podnesci ne mogu da se dostavljaju tik pred ročište, pa da se iz tog razloga neko ročište i suđenje odlaže. Da stranka, ja sad želim ovo da pročitam, tražim odlaganje. Ne svaka stranka je u obavezi da blagovremeno, više dana pre suđenja, podnese svoje dokaze, podneske, sve šta ima, da bi se to dostavilo suprotnoj strani, da bi ona mogla da se pripremi uvezano za to i da suđenje bude održano iz tog razloga. Takođe, iz razloga podnošenja zahteva za izuzeće ne može se odlagati više. Samo iz tog razloga. Isto je pitanje i za vas. Da li vama nekad odgovara, nekad ne odgovara? Pretpostavljam da taktički ponekada i vi razločite predmet. Prvo kažem, kupujete vreme ponekad, jer to ima to. Ne bi se složila, ne bi se složila sa tim, ne bi se složila sa tim. To što je koleginica Marina do sad govorila, to je apsolutno tačno. Advokati, verujte, nisu u situaciji da zloupotrebljavaju procesna ovlašćenja. Upravo iz tog razloga što je zakon predvideo i novčano kažnjavanje u slučaju nedolaska advokata, to se i događalo. To se i događalo, verujte, u praksi. Znači, sudija kad zakaže glavni pretres, dužni smo da se odazovemo pozivu, dužni smo ne samo zbog stranke, nego i zbog samog postupka. Znači, da odemo na glavni pretres, naravno u slučajevima kad smo opravdano odsutni, iz zdravstvenih razloga ili ne znam već kojih drugih razloga, sudija izilazi u susret i odlaže suđenje. Ali postoji određen broj sudija u situaciji kada se nama termini poklapaju. U istom danu, u isto vreme, dva glavna pretresa su zakazana. Postoji određen broj sudija koji jednostavno ne uvažava te naše razloge. Naravno, ne možemo mi da budemo i na jednom suđenju i na drugom suđenju. U tom slučaju, sudiju apsolutno ne interesuje. Ne kažem za sve sudije, postoji i na svu sreću veliki je broj korektnih sudija, ali ima i takvi sudija koji kažu, mene to apsolutno ne interesuje, nađite zamenu. Znači, samo u opravdanim slučajima, kao što je bolest ili neki drugi opravdan razlog, u tom slučaju sudije nama izilaze u susret. Ali, opet kažem, postoje ta procesna ovlašćenja sudija gde oni mogu nas novčano da kazne, tako da mi ne možemo... Mogu da vas kazne? Mogu, naravno, i zakon je propisao. Tako da smo mi u situaciji da moramo da poštujemo. Moramo da poštujemo i rokove. S druge strane, koleginica Miljana je pomenula instrukcione rokove. Znači, to su rokovi, za razliku od prekluzivnih rokova, koji važe za nas advokate. Naprimjer, vi kad imate presudu... Prevedite taj stručni izraz da obično slušalo zna. Evo, upravo pokušavam. Stigne presuda iz suda. Rok za žalbu je 8 dana ili 15 dana, zavisno od materije do materije. To su rokovi prekluzivni. Znači, ako mi ne napišemo žalbu u roku od 8 dana, u roku od 15 dana, stranka gubi pravo na izjavljivanje pravnog leka. Znači, tu se postupak završava sad, naravno, stranka je nezadovoljna, naravno da će drvlje i kamenje da baca na nas advokate ako, ne daj Bože, propustimo rok za žalbu, mi te rokove moramo da poštujemo. A instrukcioni rokovi su rokovi koji su propisani za dužinu trajanja postupka ili, kao što je Miljana rekla,
za podizanje optužnice, za sprovođenje određenih istražnih radnji. E, to su rokovi, jesu oni propisani zakonom, ali tužilac, sudija nije u obavezi na neki način te rokove da ispoštuje. Znači, tu se mi daleko, daleko u znatoj meri razlikujemo od sudija i advokata. Jasmin, na to ću pitati i Marinu. Ako ste nezadovoljni brzinom obrade jednog predmeta, jer vi imate pravo da nekome prigovorite, a za vas, Marina, pitanje, pretpostavljam da imate kontrole. Da, pa će onda kazati, Petar Petrović, pogledaj kod njega, u ovome nakupilo se toliko i toliko. Ajmo, recite mi to, najprej vi pa onda... Naravno, ako smo nezadovoljni dužinom trajanja postupka, imamo pravo najprej da se obratimo predsjedniku suda sa pritužbom i onda ukazujemo na razloge zbog čega smo nezadovoljni. Predsjednik suda odgovara na te naše pritužbe u smislu da li je pritužba osnovana ili neosnovana. Pre toga, naravno, sudija se izjašnjava o toj podnetoj pritužbi. Imamo pravo da koristimo... Ali za sve to prolazi vreme. Tako je, za sve to prolazi vreme. Ja opet kažem, činjenica je to što je Marina pričala, Miljana što je pričala i Marina Živković, apsolutno je sve to tačno. Sudovi su prenatrpani. Da bi sudija uspešno obavljao sudijsku funkciju, po nekim mojim razmišljanjima, sudija ne treba da ima više od 250, najviše do 300 predmeta u radu. Znači, sudija koji ima 800 predmeta, a činjenica da sudija ima 800 predmeta u radu, apsolutno da nailazi na određene probleme, ne može, znači, da ima kontrolu na svim predmetima, fizički ne može da postigne i stoje ti problemi, ali stoje problemi i druge prirode. Na odugovlačenje postupka utiču i svedoci, u smislu nedolaska svedoka. Sudija je tu ovlašćen takođe da preduzme određene mere protiv svedoka koji se ne odazivaju na pozive, u smislu novčanog kažnjavanja, pa onda imamo problem i sa veštacima. Dešava se da veštak po pet puta ne dođe na zakazano suđenje. Dešava se da ne napiše nalaz. Znači, postoje i objektivni... Ima kazne i za veštake, s tim što ja moram da kažem da sudije retko kad primenjuju novčane kazne prema veštacima, verovatno iz tog razloga što ima mali broj veštaka, što su veštaci potrebni za postupak i tu postoji određeno uslučaj. Oni su zaštićeni kao beli medvedi, izgleda. Tako je, za razliku od svedoka običnog građanina koji ne dođe na sud ili ne shvati tu svoju obavezu. Ajme, recite ovako, pa ću vam postaviti ono u ovom trenutku najaktuelnije pitanje, pa onda sa Marinom. Ako bi Marina rekla, čini mi se, 20%. Kad pogledate taj ceo ostareli, osedeli predmet, koji procenat krivice pišete sudi? Ja sam bez veze pisao 20%. Čako mislite koji je procenat krivice? Krivice što toliko dugo se vozi taj predmet. U celoj stvari kad pogledate, nije vam jedan. Da vam kažem nešto. Da vidim kakva je odgovornost, do koga je. Sve smo rekli, malo je. Ne može, da. 800 predmeta ne može jedan da uradi, pa ne znam šta da je. Kao što ne može jedan lekar 2000 pacijenata pregleda, pa ne znam šta da je, ne može za mesec dana. Pored tih objektivnih teškoća, naravno da postoji i ljudski faktor. Marina je sama rekla, samo kritično, dobro, i ti mladi ljudi treba da rade, ali da. Pitanje kome koji predmet dati. Ne, ili kome predmeti, šta padne? Predmeti se dele po sudskom poslovniku, to Marina bolje zna, znači ravnopravno se dele prema redosledu. Kome se šta padne? Prema broju. Vremena, prema redosledu prijema. Prema broju predmeta. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Da, pa sudija za dvojku je zadužen jedan sudija, za trojku drugi sudija. Tako da, ovo znači nema biranja predmeta, predmeti... Iskreno, koliko je do sudija, s obzirom da ih ima malo, s obzirom da su ih menjali, s obzirom da se... Kad budemo ušli u Evropu, mi ćemo morati mnoge stvari. Ne, ovo nije floskula. Morat ćemo, oni će nas naterati, jer to drugačije radimo. Ali u ovom trenutku, iz vašeg ugla, nije valjda sve do drugih, koliko je do sudija, do njekove savjesnosti? I tekako postoji određen procenat zastoja u tim sudskim predmetima i do sudija.
Evo, u kom smislu? Ja opet moram da se vratim na tu reformu. Na tu reformu, znači, stari iskusni sudije jednostavno su bez ikakvog razloga sklonjeni. Onda su imenovani novi sudije, sudije početnici koji, naravno, tek treba da uče, tek treba da stiču iskustva u oblasti rada tih predmeta. Tako da tu se javio najveći problem dolaskom mladih, neiskusnih sudija koji, naravno, treba da dolaze. Dobro, ali oni imaju pravo na posao, ljudi. Imaju pravo na posao i treba da ulazi, treba u sudu, treba naravno da se prime, koliko ja znam sad i u toku postupak, treba da budu imenovani još tri sudije u Pirotskom sudu. Svakako da treba, u osnovnom sudu. Svakako da treba da se prime mladi ljudi, ali naravno u početku, to je sasvim realno, ne može sudija sa 20 godina radnog iskustva i sudija koji je tek početnik da da iste rezultate. U smislu i brzine vođenja postupka, u smislu snalaženja oko rešavanja da li je to u pitanju parnična ili krivična materija, naravno da tu postoje određena lutanja. Ali kažem, veliki, veliki problem je što u 2010. godini, ja odgovorno tvrdim, 6 meseca nije bilo ni jednog suđenja. Ja ne znam zašto je to tako u Nišu, s obzirom da mi često idemo u Niš i u drugim gradovima po celoj Srbiji, advokati imaju tu sreću da zastupaju i da vide kako funkcioniše pravosuđe na neki način i u drugim gradovima. Dobri. U Nišu, na primjer, nije bilo zastoja. Bez obzira, sudija 2009. godine koji je sudio, kažem, opet, koreni su iz tog perioda i poremećaj stav je nastao od tog perioda. Sudije, znači, u Nišu, bez obzira da li će taj sudija da bude imenovan u apelacioni sud ili će jednostavno da ga nema u sudu, da ne bude više sudija, oni su sve do 31. decembra 2009. godine radili, držali ročišta. Ročišta su se zakazivala i za januar i za februar mesec. Znači, svakog meseca u Niškom sudu su se zakazivala ročišta, a u našem sudu to nije bio slučaj. I naravno, da umeđu vremena su pristigli drugi predmeti, ogroman broj predmeta je pristigao, nagomilali su se predmeti. Znači, 2010. godine, kad je bilo prevođenje, u parničnom odeljenju, ja mislim da je bilo oko 2500 predmeta. Pritom je bilo samo 3 ili 4 sudije, koji je tekako bio problem. Da, Marina, direktno vas pitam, da li ima neki pretnji za utrvo? Se žale sudije na kolegijumima, da ih je neko zvao, ne, da ima pretnji? Da, ne, i apsolutno ne. Ne mislim pritiska, nego pretnji. Njima, porodici. Da li se osjećaju sigurno ti ljudi koji dele pravdu, da tako kažem, odlučuju o sudbinama ljudi? Pa postoje neki neprijatnosti. Radi se o težini posla, to Jasmina možete i vidi. Posao je dosta složen. Na kraju krajeva, ako neko hoće odgovorno da radi, svaki posao je veoma složen. Ali u ovom slučaju, konkretno. Pa evo ovako, postoje određene neprijatnosti koje sudije trpe, ali nije to u nekom, da kažem, većem obimu. Ja moram da se vratim na ono što ste malo prekli, da se pojedini slušalci plaše da se predstave i da javno iznesu svoje probleme imenom i prezimenom i tako. Meni je to iskreno čudno, ja lično nisam primetila da se bilo ko plaši, čak naprotiv. Primetno je blagi nedostatak nekog, da kažem, osnovnog poštovanja i strahu poštovanja prema sudu od strane stranaka. Ne, oni se ne plaše vas. Oni se možda plaše druge strane, možda se plaše... Možda, da. Ali ja recimo govorim sa naše strane kako to izgleda. Kao što je i koleginica rekla, svaka stranka koja ima, znači, neke primjedbe na odugovlačenje, neke nepravilnosti u postupku, ima pravo da podnese pritužbu i ljudi to i rade. I ne libe se, znači, da pišu i nekim višim institucijama, čak i predsedniku vlade i predsedniku države i tako dalje, tako da ne bih rekla da se bilo ko nečega plaši. Ne, ali ovde se znamo svi u Pirotu i onda može, ali bez mog imena i prezimena, a ja to ne dozvoljavam, tako da parnicu smo skoro... Ne bih rekla da ima nekih, da kažem, većih nekih pretnji, bar što se tiče sudija našeg suda. Dobro. Možda nešto o čemu oni sami ne govore. Parnicu smo zaokružili, možda još nešto kažete, pa ćemo na krivicu, ali pre toga moram ovu trenutno aktuelnu temu koju je pomenula i Marina, a koja takođe na jedan način utiče da se predmeti ne rešavaju. Vas uključujemo veoma često u program iz jednog prostog razloga što želimo da javnost bude upoznata sa onim što radite, uključujemo i prosvetne radnike i lekare i tako dalje. Dakle, kakva je trenutno situacija? Ima nekih naznaka da će se stanje konačno normalizovati ili ne?
Ja ne mogu da se izjasnim o tome da li će se, kada će se stanje normalizovati. Tri meseca mi uporno činimo određene mere, preduzimaju se svakodnevno koraci da se prevaziđe to naše stanje. Zaista je veliki period, tri meseca da advokatura ne radi, pravosuđe ne funkcioniše. Malo pre koleginica Miljana rekla, danas ima tri suđenja. Zaboravila sam samo da je pitam da li će sva tri suđenja biti održana. Znači, stranka, ukoliko želi da ima advokata, ukoliko želi da angažuje advokata u krivici, suđenje ne može biti održano. Jednostavno, zakon je takav da omogućuje okrivljenom prisustvo branioca i odbranu branioca. Što se tiče tog našeg protesta, vi verovatno znate, danas predstavnici međunarodnih organizacija treba da imaju sastanak sa premijerom Vučićem. Na tom sastanku biće prisutni i predstavnici Advokatske komore Srbije, kao i predstavnici regionalnih komora. Ishod tog sastanka znaće se već sutra. Skupština Advokatske komore Srbije trebala je da bude održana u četvrtak 11. Međutim, upravo zbog ovog sastanka koji treba da bude večeras, skupština koja je za sutra bila zakazana, odložena je za 22. decembar. A sve to u smislu, ipak je skupština organ koji je doneo odluku o protestu advokata i to je jedini organ koji može da donese odluku i o obustavi protesta. Diskutabilno je i priznaćete, bilo bi veoma ishitreno da posle večerašnjeg sastanka Skupština Advokatske komore Srbije zaseda. Mislim da u 10 sati je bilo zakazan sastanak i da znači posle jedne burne večeri da se donese odgovarajući zaključci u smislu da li će biti ili neće biti više protest. Bilo je reč o tome da se protest advokata zamrzne, da se formira određena radna grupa koja će raditi na izmeni zakona o javnom beležništvu. Bilo je obećanje od strane vlasti da će naši zahtjevi biti usvojeni, da će se izmeniti zakon o javnom beležništvu i ostali pratiti zakoni, što su i naši osnovni zahtjevi od samog početka da se promeni zakon o javnom beležništvu. Međutim, s obzirom da do sada ministar nije hteo da razgovara, jednostavno zaista iz medija znate da ministar apsolutno nije hteo da razgovara sa advokatima i kada se pojavljivo govori o određene neistine ili poluistine, vlada nepoverenje, opravdano nepoverenje da će i ta izjava vlasti ostati samo na pukom obećanju, da se u tom smislu ništa neće promeniti. Što se tiče protesta, zato je i odložena skupština za 22. decembar. I tada ćemo imati bliže informacije šta i kako dalje. Ja samo mogu još da kažem da što se tiče našeg protesta, zaista je neprimereno da pravosuđe trpi tri meseca, da pravosuđe ne radi tri meseca. Znači, ministar, odgovorno svi advokati tvrde, nemam razloga ni ja da ćutim, ministar, da je pravi ministar, ne bi dozvolio ni tri dana da ne funkcioniše pravosuđe, a kamoli tri meseca. Svakako da bi se našlo rešenje. A problem je, naravno, javni beležnici, izmena zakona o javnom beležništvu i svih tih pratećih zakona. Ja sam tražila, znači, u sklopu aktivnosti Advokatske komore Srbije, zatražene su informacije od Osnovnog suda u Pirotu koliko sud gubi od prihoda od sudskih taksi. U tom smislu izveštaj je zatražen za period novembra 2013. godine do 1. septembra 2014. godine. Podaci koje smo mi dobili od suda zaista su alarmantni. Znači, za 10 meseci prihodi samo od overe ugovora o kupoprodaji su 5.511.997 dinara. U prosjeku 550.000 budžet Republike Srbije, konkretno naš osnovni sud u Pirotu, gubi taj prihod iz razloga što se ugovori više ne overavaju u sudu. Mesečno 550.000, samo iz razloga što se ugovori više ne overavaju u sudu, nego se overavaju kod javnog beležnika. Tu su i razne druge overe, znači overa potpisa, rukopisa i prepisa
i po svim osnovama, za 10 meseca naš Pirotski sud, imao je prihod od sudskih taksi u vrednosti od 7.719.882 dinara. Znači, ako se uzme u obzir samo Pirotski sud, to je ogromna cifra koja nije ušla jednostavno u budžet Republike Srbije. A ako uzmete u obzir sve sudove u Srbiji, sve gradove, da ne govorimo sad o sudovima u Beogradu, koji su i tekako veliki sudovi. Ja ne mogu da govorim o beležnicima, izvinite, jer čovjeka nema ovde i mi smo ga zvali 2-3 minuta, on je rekao da ima zabranu nastupa i meni neprijatno, ali vi govorite o onome što su fakti. Ja govorim o onome što je realno stanje i znači to su podaci koji nismo mi izmislili, nisu advokati izmislili, to su podaci dobiveni od suda. I frapantno je, bilo je u medijima, znači Advokatska komora Srbije je prikupila određene informacije, ne od uprave prihoda, ne od komora javnih beležnika, jer on jednostavno neće da daju te podatke, ali su podaci prikupljeni pre svega od sudova, od savesnih građana, prikupljeni su podaci i na određeni drugi način, to su zvanični podaci. Nedopustivo je da notar koji je imenovan na teritoriji Prvog osnovnog suda u Beogradu, inače ima ih 11. Na teritoriji Prvog osnovnog suda u Beogradu 11 javnih beležnika su imenovana. Svako od njih zaradio je po 55.000 evra. Znači, to je taman toliko da se kupi jedan stan u Beogradu, a u Pirotu, boga mi, i dva stana. E sad, opet pitanje u ime čega se država odrekla prihoda od sudskih taksi i sve to je pretočeno na račune privatnih beležnika. On ima obavezu jedan deo da uplaćuje državi. Imaju obavezu, oni su imenovani 1. septembra, od 1. septembra 20% PDV-a su uplaćivali državi, a od 1. novembra 30% imaju obavezu da uplaćuju državi, ali ja govorim o prihodima koji su neto prihodi, znači to je čista zarada koja ostaje notarima. I ne može ja da se ne pomenem, znači, ako je država imenovala javne beležnike, ako im je poverila vršenje javnih ovlašćenja, logično bi bilo da oni primaju platu iz budžeta. Međutim, sve te pare, znači svi ti ugovori koji se overavaju, sve te druge isprave, overe potpisa, rukopisa i prepisa, sve se to sliva na njihove privatne račune. Vi radite samo za platu, tako? Da, samo za platu. E sad ja bih samo još nešto pomenula što se tiče notara. Znači, stranka kad ranije, do 1. septembra, ode u sud, overi ugovor, sud naplati sudsku taksu, tu se sudske takse odmah naplaćivala istog momenta, jer bez plaćene sudske takse nema ni overe ugovora, za razliku od parničnih predmeta, tužbi, gde može i da se sačeka i prolongira se taj rok za plaćanje sudske takse. Međutim, reč je o tome, kada građanin uplati sudsku taksu, te pare odu u budžet. Posle toga, iz tog novca, državni službenici, sudije, administrativno osoblje prima platu. E, ja sam zato rekla, umesto da država plaća javnog beležnika iz budžeta, da sve te pare, ne mora sve, ali u Francuskoj ne prima 80%, notari su u obavezi da uplaćaju državi, a za notara ostane 20%. Marina, mi sad ulazimo u završnicu, ostali smo dužni da govorimo o krivici. Kad kažete parnica, znamo kada se naša navika da volimo, gde smo u odnosu, u ciframa, gde ima više predmeta, u parnici ili u krivici? Pa, u krivici, moram da kažem, ima mnogo manje inače predmeta, ima i manje starih predmeta. Upravo zbog toga što same sudije, iako neki predmeti zastarevaju, sudije ipak vode računa o tome. Znači, vodi se evidencija o predmetima kojima preti zastarelost i sudije se zaista trude da učine sve što je u njihovoj moći, da neki predmet ne zastari. Ja moram samo da pojasnim, ne znam koliko slušalcima uopšte jasno, mi govorimo o starim predmetima, koja je razlika između starih predmeta i zastarelih predmeta. Dobro. Zastarelost postoji samo u krivičnom postupku i usled proteka određenog roka zakonom propisanog ne može se više neko krivično goniti. Parnica ne zastareva. Dobro. Znači, tu govorimo. A stari predmeti su
predmeti koji prosto nisu rešeni u roku od dve godine. Ajmo da omežemo. Nije da oni neće biti rešeni. Stari predmeti, eto, to možda slušalcima nije jasno. Ajmo to da razvojimo. Znači, stari predmeti u krivici... Takođe postoje stari predmeti u krivici, znači koji nisu rešeni u roku od dve godine. Dve godine, to su stari predmeti. To su stari predmeti. A zastareli predmeti su oni u kojima postoji zastarelost krivičnog gonjenja, gde više okrivljeni ne može biti krivično gonjen. Prosto tu je kraj. A to je posle koliko godina? U zavisnosti od zaprećene kazne. Dobro. Vreme zastareva, ako je zakonom propisana kazna zatvora, na primer za 5 godina, za dvostruki period predmet bi zastareo za 10 godina, znači dvostruki period od dana učinjenog krivičnog dela. Za 10 godina ne mogu da... Ne, ali kaže, različite su rokovi zastarelosti. Neki predmeti zastarevaju za 2 godine, neki predmeti zastarevaju za 5 godina. U zavisnosti od zaprećene kazne, znači dvostruki rok je potreban da bi predmet zastareo. Evo, 2 godine ovde bi bilo 4. Tako, naprema koja je propisana kazna 2 godine, predmet zastareva za 4 godine. E sad, problem je... Dobro, koliko ima takvih koji su zastareli, to zabrinjava? Ja nemam tu evidenciju o tim zastarelim predmetima, imam evidenciju o tim starim predmetima u krivičnom postupku, kojih ima oko 1100 trenutno, od toga je 16 starih od 5 godina, nema starih od 10 godina. Tu isto postoji onaj problem krivice, da. Tu isto postoji onaj problem o kojem pričamo. Znači, okrivljeni traži branioca, okrivljeni je nedostupan, svedoci se ne odazivaju, promena sudije koji postupa u predmetu, sve to dovodi do nekog duže trajanja postupka, međutim, to je opet, da kažemo, sve posljedica broja predmeta koji su radu kod određenog sudije. Sudija je u obavezi da prvenstveno reši stare predmete, a dok on reši te stare, dolazi do zastarevanja onih koji su međuvremeno pristigli. Rekli ste da 6 radi parnicu. Koliko radi krivicu? Krivicu radi 4 sudije. On ima otprilike po 400 predmeta. E, tako. Za ove ste rekli po 850, ove imaju po 400. Po 400, da. S tim što ja sam to i prošli put rekla, taj neki broj od 400 je mnogo čak i za parnicu. To je mnogo složenije, je li tako? A složenije je i proceduralno i svakako, znači, postupak je složeniji i dugotrajniji. Ja se ne bih složila u jednoj stvari. Tačno je da predmeti treba da se rešavaju u redosledu kako su pristigli u suda, treba da se vodi računa o zastarelosti predmeta. Međutim, mi imamo situacije gde ljudi podnose privatne krivične tužbe za uvredu. Ne mogu ja da kažem da su to složeni predmeti. Znači, to su predmeti koji relativno brzo i relativno lako mogu da se reše. Na 2 pretresa mogu da se reše ti predmeti. E sad, mislim da bi sudija bi morao da nađe način i da između tih starih predmeta zakaže i ove nove predmete. Jer to su predmeti koji zaista nisu komplikovani, a mi imamo, konkretno i ja i druge kolege, podneta krivična tužba pre godinu i više dana, još nijedan glavni pretres nije zakazan. Mislim, i to je nedopustivo. Što se toga tiče, slažem se, treba stari predmeti da se rešavaju, ali treba naći mesta i za te predmete koji mogu... Moram ipak da kažem da to možda jeste tačno, ali sudije su ipak vezane određenim pravilima i propisima koje moraju da poštuju, pre svega sudski poslovnik, koji strogo nalaže da predmeti moraju da se uzimaju u rad po redosledu prijema, osim ukoliko je neki postupak po zakonu hitan i ima prioritet u rešavanju. U pogledu toga se vrše i česte kontrole od strane apelacionog suda, znači koji obično uzimaju uzorak, neke predmete uzimaju i gledaju da li je postupak pravilno vođen, da li se vodi računa, proveravaju te upisnike i tako. Vi imate još jednu stvar, izvinite, imate vaš sajt. Sada je transparentno da može da se pogleda, da se uđe... Da postoji taj portal sudova, da. I da se pogleda svaki predmet u kojoj fazi, može tako? Može, da. Može, mogu da se dobiju informacije o tome kom sudi je predmet dodeljen u rad, koji broj nosi, kada je zakazano ročište, da li je podnet neki podnesak i tako, osim za one postupke koje mi isključuju na javnost, koji nisu dostupni, znači, na sajtu. Ja sam samo sam htjela jednu rečenicu da se nadovežem za koleginicu Marinu. Kad sam malo pomenula privatnu tužbu, jednostavno pala mi na pamet kroz ovaj razgovor, podneta je privatna tužba protiv stranog državljanina. Ja sad ne mogu tačno da kažem, ali sigurno je više od godinu dana proteklo.
strani državljanin koji je radio ovam privremeno, je znači radio u Pirotu i sad jednostavno ni posle godinu dana predmet nije zakazan, taj okrivljeni protiv koga je podneta privatna tužba, on više nije u Srbiji. I sad šta treba da misli i šta će da kaže stranka koja je podnela tu privatnu tužbu? Može poternice da tražimo. Pa tu su u pitanju, tu nije gonjenje po službenoj dužnosti, to je znači po privatnoj tužbi. Aha. Tako da u tim slučajevima, radi se o lakšim krivičnim delima, ne bi bilo ni celishodno da se da bude potrebno. Možete figurativno sad samo da kažete za ovo vreme od septembra meseca do sad? To pitam i vas, koliko ste predmeta izgubili da uredite, koliko stoje prilike kako može, odnosno koliko nije rešeno onako provizorno reci, da bi stekli utisak da je i to, ovo takođe bitno kada je u pitanju ovaj protest advokata. Pa ja sad stvarno nemam, još uvek ne može da se govori o tome. Ali u nekoj globali. Pa sad šta svako da znam, sudija, recimo... Svako od sudija ima po neki predmet koji ne može da... Pa ne, da, svaki predmet gde, u kojima je advokat punomoćnik ili branilac ne može da se rešava, prosto tako stoji. I čeka, ali kao što i koleginica mi je rekla, znači to je za ovaj broj predmeta i za ovu starost predmeta od 10 godina, 3-4 meseca, nije neki period koji je značajan sada za to. Ali kod vas jeste, vi živite od toga? Da, advokat je to odmačio. Naravno, mi živimo od toga, 3 meseca ne radimo, 3 meseca ne privređujemo, to što mi napišemo žalbu, znači to je taj nekakav minimum procesa rada, sve su to mali prihodi. Obaveze mesečne svakome idu od nas i na i ja opet uvek ponavljam u interesu i nas advokata da ovaj proces što pre bude okončan, da mi počnemo zaista normalno da radimo i funkcionišemo. Zaista stoje veliki broj predmeta nerešenih, a za vreme protesta u ovom periodu od 3 meseca sudije zaista zakazuju suđenje. Međutim, stranka ukoliko želi da je zastupa advokat, suđenje ne može da se održi. Znači, sudija je dužan da odloži. Pa ste i više puta, znači, zakazivali predmeti, prezakazivali predmeti, ali opet kažem, to su predmeti koji... Jel upucava to u ono da može da zastari, utiče li ovo na zastarelost u otkucavanju vremena? Naravno, da. Utiče, naravno, za 3 meseca, s obzirom da su... Da ih ima po... S obzirom da su duži rokovi za zastarelost predvidjeli, ta 3 meseca ništa ne znači, nije strašno za 3 meseca. Dobro, dragi dame, ja... Od vas očekujem za kraj, da zaokružim ovu temu, veoma škakljiva, odražava, da tako kažem, i način života na ovom prostoru i odnos i prema ovoj oblasti. Ja bih rekao da ima tu i nekih drugih detalja o kojima naravno mi ne želimo da govorimo, ali ono što je veliki problem, to je da smo i danas svojim razgovorom pokazali da je taj put od prava do pravde dosta spor, da ovaj narod veoma često je prinuđen da čeka, da od mnogih stvari mu nije zadovoljena, da sa druge strane i vi koji bi trebalo da merite tu pravdu imate svoje probleme, jer naprosto sa tim ogromnim džakom, teretom predmeta koji nosite svaki dan ne možete brže da hodate. Ovo figurativno. Epo, ja moram prvo da kažem da mi je stvarno drago što eto, smo dobili priliku da u ovoj emisiji ukažemo na neke naše probleme, jer nemamo ovako mogućnosti da o tome često javno govorimo. Ljudi sa strane gledaju, ali prosto evo sa mog stanovišta ja sam eto unutra u sudu i vidim kako se radi, vidim kakvi su problemi, recimo. A osjećate potrebu da ovaj narod zna? Žao mi što stvarno narod to ne vidi, mi prosto imamo ljudi koji već izgaraju od posla, koji mi imamo sudije koje nisu koristile godišnji odmor, mi imamo sudije koji ne koriste dnevnu pauzu, koji ostaju preko vremena, to počev unazad, znači počev od 2010. pa na vamo. Ali eto, to je nešto što niti iko ima kada o tome da priča, niti imamo prilike. Postoje problemi, to stoji, ali mi je drago što eto, možemo na neki način da kažem da se opravdamo malo u očima javnosti i da ukažemo da mi stvarno činimo sve što možemo i da nije sve ni do nas, ni čak ni do advokata, ni stranaka. Eto, takav je sistem, takva je zemlja koju živimo, takvo uređenje. Jasmin, u dosadašnjim emisijama ja sam stekao utisak da vi razumete sudije, da razumete njihov problem. Naravno, pa to je i naš zajednički problem. To je naš zajednički problem, a to što koleginica Marina kaže da na neki način
kroz vašu emisiju, ja zaista moram da pohvalim emisiju, da na neki način i sudstvo dobija priliku da i narod čuje šta se događa u sudu i da se na neki način opravdaju pred građanima. Mislim da neće uspeti da se opravdaju pred građanima, kao što ni mi advokati ponekad ne možemo da uspemo da ubedimo stranke da smo zaista u pravu. Prosto iz razloga što građanin, on vidi svoj problem i njega apsolutno ne zanima ni koliko sudija ima u sudu, ni to što sudija ima 850 predmeta u radu. On vidi svoj problem i on hoće i želi da se njegov problem što pre reši. To je isto, opet moram da se osvrnem na naš proces i na situaciju oko naših protesta. Sve više i više građana razume zbog čega mi protestujemo. Društvo sudija jeste nama još u samom startu dalo podršku. Sudije nas podržavaju u svakodnevnim kontaktima, tužilci nas podržavaju. E sad, druga je situacija što oni javno ne smeju ili, ja bih rekla, pre svega ne smeju da iznesu svoje mišljenje. Naravno, shvatamo i njih u situaciji su ministarstvo... Da, oni nemaju ni pravo da tako nastupaju. Pa mogu, ništa njih ne sputava u tome, ali, kažem, opet Ministarstvo pravde imenuje i razrešava... Državni činovnici. Ipak je to, baš u tome se radi, ali, kažem, sve više i više građana shvate naš problem, ali kad shvati naš problem? Kad ode kod javnog beležnika i kad se suoči sa tim problemom, kad mu javni beležnik zakaže za april mesec, za maj mesec i kad mu kaže koliko to košta, e onda, vi ste advokati, upravo mi smo uz vas. Znači, idu i te informativne emisije, ta medijska blokada sve više i više se probija, građani znaju, ali najbolje znaju kad osete na svojoj koži i kad ih udari po džepu. A činjenica, da opet moram da napomenem, naknade i nagrade notara su daleko, daleko više od iznosa koji su građani plaćali u sudovima za sudske takse. Zbog toga je i enormno obogaćenje, ali ja se nadam da će i Ustavni sud rešiti te naše zahteve i ove podnete inicijative. Predugo čekamo i odluku Ustavnog suda, ja moram da se osvrnem i na to. Ali kažem, to predugo čekanje opet ide u prilog nama advokatima, to samo dokazuje da su advokati u pravu. Jer da nismo u pravu, Ustavni sud bi dosta to rešio. Dragi slušalci, imat ćemo još jednu emisiju iduće srede, okrećemo ćemo još na nekim elementima koji su dosta interesantni, tiču se pravosuđa, o medijaciji, o izvršiteljima, o tome kakav je put od presude do izvršenja i tako dalje, a potom sledi ona završna emisija u kojoj ćemo nastaviti da imamo sve strane i da zaokružimo ovu temu. Naravno da mi problem nećemo da rešimo, ali na ovakav način makar pokušavamo, kako beše ona pesma, ako će vam biti lakše da čujete pravu istinu i jedne i druge strane. Mnogo vam hvala za razgovor. Hvala vam. Hvala i vama. Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Na Plus radiju i portalu Plus online. Pravo na pravdu.